Pozdrav svima, u današnjem videu rešavamo zadatke sa opštinskog takmičenja iz matematike za četvrti razred osnovne škole za školsku 2018-2019. godinu. Ovo su ta pet zadatke koje ćemo sada rešavati i krećemo od prvog zadatka. Prvi zadatak. U jednoj sali ima 42 stolice. Neke imaju tri noge, a neke četiri. Kad na svaku stolicu sedne po jedno dete, u sali ima 227 nogu, ukupno i dečjih i stolica. Koliko ima stolica sa četiri noge? Pošto u sali ima 42 stolice, a na svaku stolicu sedne po jedno dete, to znači da je ukupan broj dece 42. Svako dete ima po dve noge, to je ukupno 84 broj nogu dece. U sali ima ukupno 227 nogu. Kad oduzmemo broj nogu dece, dolazimo do 143 broj nogu stolica. Svako od 42 stolice ima najmanje tri noge, to je ukupno 126. Da ćemo izračunati koliko nam fali do 143. Ćemo oduzeti i dolazimo do toga da 17 stolice ima još po jednu nogu. To je ukupan broj stolica sa četiri noge. Odgovor. U sali ima 17 stolica sa četiri noge. Drugi zadatak. Pravougaonik na slici sastavljen je od pet jednakih pravougaonika. Obim svakog malog pravougaonika je 24 cm. Kolika je stranica kvadrata koji ima obim jednak obimu velikog pravougaonika? Ovo je taj pravougaonik, mi ćemo ga malo uveličati i obeležit ćemo njegove stranice. Obim jednog malog pravougaonika je 24 cm. Iz slike možemo zaključiti da je stranica A jednaka dve stranice B. Sad ćemo izračunati koliko iznose stranice pravougaonika. Formula za izračunavanje obima pravougaonika je 2 puta A plus 2 puta B. Stranicu A ćemo izraziti preko stranice B. Znači, obim pravougaonika je 2 puta 2 puta B plus 2 puta B. 24 cm jednako 6 puta b, sad možemo izračunati kolika je stranica b, 24 podeljeno na 6, i stranica b je 4 cm. Rekli smo da je stranica a jednako 2 puta b, sad ćemo izračunati koliko je stranica a, 2 puta 4 cm, stranica a je 8 cm. Sad kad smo izračunali sve stranice ovih malih, pravougaonika, možemo izračunati obim velikog pravougaonika. Možemo videti kad izbrojimo sve spoljne stranice da imamo ukupno 1, 2, 3, 4 puta A i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 puta B. To znači da je obim velikog pravougaonika 4 puta A plus 6 puta B. Da ćemo to da zamenimo. Izračunamo, znači obim velikog pravougaonika je 56 cm. Sad ćemo izračunati koliko bi iznosila stranica kvadrata koji ima obim jednak obimu velikog pravougaonika. Obim kvadrata, smo rekli, izračunava se 4 puta a. Obim je 56 cm jednako 4 puta a, odatle a jednako 56 podeljeno 4 i stranica a jednako 14 cm. Time smo rešili zadatak. Odgovor. Stranica kvadrata je 14 cm. Treći zadatak. Tri druga su za 9 dana uradila 225 zadataka. Da je prvi uradio 47 zadataka manje, drugi 39 zadataka manje,
a treći 58 zadataka manje, onda bi uradili isti broj zadataka. Koliko je svako od njih uradio zadataka za tih 9 dana? Tako, oni su za 9 dana uradile 225 zadataka. Da je prvi uradio 47 manje, minus 47, drugi 39 manje, minus 39 i treći 58 zadataka manje, onda bi uradili isti broj zadataka. Kad ovo izračunamo, to je 81. Pošto bi uradili isti broj zadataka, onda ćemo da podelimo na 3, to je 27. E sad, prvi drug. 47 manje, onda ćemo 27 plus 47, jednako 74. Drugi drug je imao 39 manje, to je 27 plus 39, jednako 66. I treći drug, 58 manje, 27 plus 58, jednako 85. Evo sad smo izračunali koliko je svako od njih uradio zadataka. Odgovor. Prvi drugi je uradio 74 zadataka, drugi 66, a treći drugi je uradio 85 zadataka. Četvrti zadatak. Koliko ima petocifrenih brojeva koji se isto čitaju gledano s leva na desno i s desna na levo, čiji zbir cifara nije veći od 5. Dakle, to su petocifreni brojevi. Kod ovih brojeva leva i desna cifra treba da budu jednake. Takođe i pretposlednja i druga cifra treba da budu jednake. Mi ćemo krenuti od srednje cifre. Zbir cifara ne sme biti veći od 5. Stavit ćemo 0 u sredini. Na početku ne možemo da stavimo 0, znači 0 ne može ni na kraju da bude. Stavimo ovde 1 i ovde 1, zbir cifara je 2, ovde ćemo staviti 2 nule, 10.001, to je prvi broj. Idemo dalje. Isto stavimo 0 u sredini. Ako ovde stavimo 1 i ovde moramo 1, ovde ćemo da stavimo isto 1 i ovde moramo 1, zbir cifara je 4. To je 11.011. Sljedeći broj. Stavljamo 0 u sredini. Ovde stavimo 2 i ovde 2, 2 i 2 su 4, ovde moramo da stavljamo 0. To je broj 20.002. Sljedeći broj. Ćemo ovde jedinicu da stavimo. I ovde moramo 1 i ovde ćemo 1. Ovde možemo 0 da stavimo. Zbir cifara je 3, to je broj 10.101. Sljedeći broj, isto stavimo jedinicu u sredini. Ovde isto stavljamo jedinice na krajevima i ovde možemo da stavimo jedinice. Zbir cifara je 5, to je broj 11.111. Sljedeći broj, u sredini stavljamo 1, na krajevima možemo stavimo 2, ovde moramo da stavimo 0, zbir cifara je 5, to je broj 20.102. Ne možemo više jedinicu u sredini, sad ćemo da stavimo 2 u sredini, ovde ćemo da stavimo jedinice, 2, 1, 3, 1, 4, ovde moramo 0, zbir cifara je 4, to je broj 10.201. Imamo još jedan takav broj, stavit ćemo 3 u sredini, ovde moramo 1 i ovde 1, 3, 1, 4, 1, 5, i ovde moramo 0 da stavimo, zbir cifara je 5, to je broj 10.301. Odgovor. Takvih brojeva sa navedenom osobinom ima 8. I na kraju peti zadatak.
Precrtaj datu tabelu na papir koji ćeš predati, a zatim rasporedi brojeve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 u prazna polja prve vrste, a takođe i u prazna polja prve kolone, ne istim redom, tako da se može tačno popuniti sledeća tablica množenja. Zatim popuni tu tablicu. Šta treba da uradimo? Brojeve od 1 do 9 trebamo rasporediti u ovaj red i u ovu kolonu. Kako ćemo rasporediti? Pa gledat ćemo ove proizvode koje se nalaze u samoj tabeli. Broj 1 možemo dobiti samo ako pomnožimo brojeve 1 i 1. Broj 4 možemo dobiti ako pomnožimo brojeve 1 i 4 i 2 i 2. 1 smo već iskoristili, tako da mora 2 i 2. Broj 9 dobijemo kad pomnožimo brojeve 3 i 3, jer smo 1 već iskoristili. 25 dobijemo kad pomnožimo brojeve 5 i 5. Dalje, broj 49 dobijamo kada pomnožimo brojeve 7 i 7. Broj 81 dobijamo kada pomnožimo brojeve 9 i 9. Da vidimo šta nam je ostalo. Broj 16, ovde je broj 2, znači ovde mora broj 8. I ovde imamo broj 16. Ovde je jedan činilac 2, drugi mora da bude 8. I šta nam je ostalo? Još jednom 16, to mora biti 4 i 4. I sad nam je ostalo ovde još broj 6. I ovde je broj 6. I sad možemo popuniti ovu tabelu. Jednostavno množimo. 3 puta 7, 21. 3 puta 5, 15. 3 puta 2, 6. 3 puta 1, 3. 3 puta 9, 27. 3 puta 4, 12. 3 puta 6, 18. 3 puta 8, 24. I tako redom množimo. Najprej brojem 4, brojem 5, brojem 2. Svim brojima redom množimo i popunit ćemo ovu tabelu. Evo, tabela je upunjena. To bi bilo sve u ovom videu. Nastavite da me pratite.